prvo da se zahvalim ispred tima Velike plesne žurke što ste došli i posetili ovu našu, još nisu svi došli, ali vidjet ćete jako veliku plesnu žurku gdje se okupljaju svi plesači, gdje se igraju svi plesni stilovi. Drago nam je da je Aska sa nama, jedan veliki pozdrav za sve fanove i pratioce vašeg portala. Tanja, moja partnerka i ja ćemo vam pokazati jedan od mnogobrojnih plesova koji će večeras defilovati na ovom podijumu. To će biti Disco Box. To je jedan jako lep društveni ples, po celom svetu je rasprostranjen i može se igra uz mnogo ritmova. Jako je sličan rock'n'rollu, disco hustlu, swingu. Ovo je osnovni korak Disco Boxa, a ovako izgleda kad malo bolje naučite. Ljudi kada gledaju plesače, one iskusne, neka dobiju odbojnost pa kažu wow, ja ovo nikada ne mogu naučiti, ovo je mnogo teško, ja ne smijem da odem u plesnu školu, bukvalno. Ali plesne škole služe da dođu oni koji ne znaju i da zaplešu.